Nije svaki vlasnik kućnog ljubimca uvek u mogućnosti ili nema volje da posebno kuva i priprema hranu za svog krznenog prijatelja. Priprema na taj način je dugotrajna i zahteva dosta vremena i novca. Danas na tržištu postoji čitav niz proizvoda za pse i mačke, ali pre same kupovine treba obratiti pažnju od čega je napravljena hrana koju kupujemo. Zato je bitno pročitati deklaraciju na pakovanju. Čitaju, poprilično su informisani što se tiče kvaliteta same hrane. Najviše traže granulisanu suvu hranu. U principu idu jako lepo i vlažna hrana, konzervirana hrana. Svi želimo da zdrava hrana bude dostupna našim ljubimcima, ali ponekad zaboravljamo da se ljubav prema njima ne meri veličinom stomaka, već kvalitetnom ishranom. Najbolja je ona hrana koju oni prvenstveno vole da jedu, ne ono koju mi mislimo da treba da dajemo. Odrasli psi se hrane u principu jednom dnevno, eventualno dva put po potrebi, a mladi psi se hrane 3-4 puta dnevno, od drugog meseca do 10. Mačke po potrebi, kod njih nema pravila, one bi mogle stalno da jedu. Prema rečima stručnjaka, ishrana za mladunce i životinje u razvoju jako je bitna. Za mladunce ishrana je jako bitna, da se daje više obroka dnevno, kvalitetna hrana, jer se oni razvijaju, rastu, tako da treba da unose dosta proteina, minerala, naročito kalcijuma. Mnogi svoje kućne ljubimce hrane ostatkom hrane sa porodične trpeze. Da li je to zdravo za njih? Treba izbjegavati ljutu hranu, začinjenu, ovo što mi spremamo sa nekim začinima. Zatim treba kod pasa izbjegavati pileće kosti koje su oštre, koje mogu da one pucaju, lome se, pa mogu šiljci da oštete sluzokožu. Mleko treba izbjegavati jer oni imaju jako želudačnu kiselinu, tako da mleko ne mogu da vare. Tako da se preporučuje kada počinju da jedu ovu hranu čvrstu, jogurt i mlečni proizvodi koji su fermentisani. Bez obzira za koju hranu se opredeljujemo, treba se strogo pridržavati saveta veterinara i uputstva na pakovanju, jer kao posljedica neprilagođene ishrane mogu se razviti razna oboljenja kod kućnih ljubimaca.